Ne mogu vam dati nikakve informacije za sada. Eto, ali vas pozdravljam puno. Hvala vam puno. Doviđenja. Sve je prošlo kako treba, djevojka je sama rekla da nema nikakvi onaj apsolutno dokaza, sve je priča rekla, kazala, tako da bi sve trebalo biti kako treba. Prijatno, možete što vam na glavu.